Moja ćerka Ana ima 6 godina. U poslednje vreme je počela da ima zdravstvenih problema. Čuli smo za Adjibadem klinike u kojima rade stručni lekari sa najnovijom medicinskom tehnologijom. Odlučili smo da posetimo njihovu informativnu kancelariju u Beogradu. Iako nismo mogli da zamislimo da će se naš problem tako brzo rešiti i da će naša ćerka ozdraviti, to se dogodilo. Zahvaljujući profesionalnim lekarima Adjibadema, zahvalni smo im što su se pobrinuli za našu dragu ćerku i nas kao njene roditelje.